Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Tema večerašnje emisije Otvoreni ekran je Istražimo noć. I sigura sam da ste već pogodili, govorimo o predstojećoj noći istraživača koja se svake godine, evo sad već tradicionalno u našem gradu održava, poslednjeg petka u mesecu. Sa mnom večeras u studiju su predstavnici ove manifestacije, naučnici, profesori, koordinatori, učesnici, kako god da ih nazovem, neću pogrešiti. Sa nama je večeras profesor dr. Maja Stojanović, naučnik i profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu. Dobro večer, Maja, dobrodošli. I docent dr. Željko Tekić, koordinator manifestacije, inače profesor na Fakultetu tehničkih nauka. Dobrodošli na Kanal 9. Evo, neposredan povod za vaše večerašnje gostovanje jeste manifestacija Noć istraživača. I evo, kako biste, ovo je sad već neka po redu u našem gradu, jeste. I kako biste vi sad, evo, posle 5 godina rekli, šta je to noć istraživača? Zapravo, noći neke nauke, noći biologije, noć istraživača nisu bile uobičajene kod nas i sad se to malo popularizovalo. Kako biste vi sad rekli, šta je noć istraživača? Noć istraživača je način da naučnici dođu na mesta na koje inače ne idu, znači da izađu malo iz svojih laboratorija i da pokažu deci, malo starijim, malo mlađim, svim ljudima koji su zainteresovani za to da vide kako, šta je posao naučnika i čime se to zapravo naučnik bavi mimo belog mantila, recimo onog što je uobičajena predstava naučnika, da vide šta to rade, čime se bave, šta su im hobi, čega se boje ili šta vole, znači da na neki način postanu bliži tom za neke zatvorenom naučnom svetu. A da li naučnici stvarno izgledaju tako u belim mantilima? Mi se trudimo, evo, znači, čitava noć istraživača, koja je inače evropski projekat, je smišljena baš da bi razbila takav stereotip, da su naučnici nedostupni, da su to štreberi koji nemaju ništa, nikakav život mimo toga. I koji obavezno nosi naučar, imaju puštru u kosu. Da, i kosu, da su to, znači, osobenjaci s kojima ne možete da pričate i tako da. Znači, to je jedan niz stereotipa koji se vremenom toliko uticao da neki mladi ljudi zbog toga nisu imali naučnu karijeru uopšte u razmatranju i nisu gledali na to kao nešto čime bi mogli se baviti. I da bi popravili na neki način imidž, odnosno predstavu naučnika u društvu, Evropska komisija je pre nekih 9 godina, znači, počela sa ovim projektom koji, evo sad, dešava se, znači, ovog 9. godina, sledeća godina je jubilarna 10. u Evropi, kod nas je ove godine 5. koja se trudi da više od 300 gradova u Evropi u istom danu, odnosno iste večeri, napravi najveću proslavu nauke i najveću promociju naučnika. Na jedan, rekao bih, potpuno ne estradni, ali jedan način koji je blizak ljudima koji se inače ne bave naukom. Koji se naučnici učestvuju u ovoj manifestaciji? Ne znam da kažem koje vrste, ali koje nauke, zapravo predstavnici kojih nauka učestvuju u ovoj manifestaciji? Znači, imamo razne nauke, počeoši od prirodno-matematičkih, znači fizika, hemija, biologija, geografija, zatim imamo filozofe, fakultet tehničkih nauka, ne smemo zanemariti, znači sve njihove smerove, naravno medicinski fakultet, znači bukvalno svi fakulteti su angažovani, svako u svom nekom segmentu kako bi prezentovao nauku na svoj način. Ali ono što smo primetili jeste da uglavnom su atraktivnije stvari koje dolaze iz tog dela prirodnih nauka. Zašto? Pa zato što naša najvernija publika jesu deca i ljudi koji, odnosno školarci ili tu negde tog uzrasta, koje te male stvari, tipa zašto gori vatra ili kako ribe dišu u vodi i tako dalje, znači, to su stvari koje su svakoga od nas interesovali kada smo počinjali da idemo u školu, kada smo spoznavali sve. I tu prirodne nauke pružaju jedan lep spektar odgovora i priliku da se igrate sa nekim običnim stvarima i da dobijete neke neobične rezultate. A onda na to nadograđujemo sve one druge naučnike koji im mogu da ponude različite sadržaje i da ih uklopimo u različite, da kažemo, različite starosne kategorije i tako dalje. Tako da ove godine pokušavamo da društvenjaki koji su možda malo inertniji u prezentovanju onoga što rade, ne znam da li misle da to nije dovoljno atraktivno ili nešto drugo, ali znači pokušali smo malo više da ih integrišemo i imat ćemo nekoliko zanimljivih aktivnosti koje će i taj spektar nauke osvetliti na pravi način.
Dakle, i društvenjaci se priključuju. Da, naši kolege sa PMF-a, gde uglavnom većina svih tih prirodnih stvari su, neću reći okosnica programa, ali ono što svake godine napravi najverovatno najatraktivnije programe, a svi ostali sa drugih fakulteta i mi sa FTN i s medicine i svi, trudimo se da taj program dopunimo i da to bude jedna koherentna priča koja će dati nauku sa više različitih strana. Vi kažete, cilj ove manifestacije između ostalog je da naučnici izađu iz svojih laboratorija i mesta gde obično borave na neka druga mesta i prosto, da kažem, pomešaju se sa narodom i budu neki obični ljudi koji pričaju o običnim stvarima na jedan običan način, jel? Ne u nekim formulama to, gde će oni da izađu i kada će da izađu. Ja sam rekla sutra, gde? Sutra, gde je to gde ćete vi biti petak, van svojih laboratorija? Sutra je petak 26. i mi ćemo se ove godine družiti na dve lokacije. Jedna je Tržni centar BIG, gde ćemo od 14 do 22 imati program koji će praktično kako protiče vreme, tako će program biti za malo starije i malo starije. Znači, počinjemo sa programom za najmlađe, crtanje naučnika, znači bit će 6 ili 7 umetnika koji će uz pomoć dece i uz svoju veštinu nacrtati neke od prepoznatljivih naučnih likova. Zatim ćemo imati dve predstave za decu koje će znači fiziku, recimo zvuk kao fenomen opisati na različite načine, dovoljno prijemčivo i jednostavno da to svi mogu da razumeju. Sunčev sistem, posle toga ćemo imati veći broj eksperimenata koji se naslanjaju na priču o 10 velikih naučnika koji su nekada u prošlosti napravili velike pomake u nauci, a i danas naučnici na tom talasu traže nova znanja i nova rešenja. Znači, to će biti priča o tome. I veče u Bigu završavamo kafom sa naučnicima, jednim segmentom koji je bio posebno uspešan prethodnih godina, jer deca, svi posetioci zapravo dobiju priliku da sa koleginicom ili sa nekim drugim porazgovaraju 15 minuta, pola sata, pošto obično bude velika navala, onda mi pravimo to kao 15 minuta, znači o nekim stvarima koje su sasvim obične, ili nešto što ih jako interesuje, a nisu nikoga uspeli da pitaju. I tu negde, znači oko 10 završavamo u Bigu i selimo se u Studentski kulturni centar Fabrika, to je popularan prostor u takozvanoj Kineskoj četvrti u Novom Sadu. To je prostor koji smo i program koji smo tamo organizovali, planiramo da privučemo populaciju između 25 i 35 godina. Znači, to su oni koji još uvijek nemaju decu, pa ih deca neće povući da idu na noć istraživača. I tamo smo pripremili jedno zanimljivo naučno-popularno predavanje. Zatim smo organizovali jedan takozvani papski kviz koji će biti na naučne teme. Biće naučni show i posle toga nešto što pravimo prvi put i što ima ovako potencijal da bude i hit večeri, a to su karaoke, odnosno naučnici pevaju naučnici pevaju za naučnike i sve ostale, a posle toga će se svirka nastaviti sama u band je High Low i oni će nam pomoći da to večer bude stvarno do kraja uzbudljivo. Vidim ja, to je bio bogat program. Pa bit će bogat program, mi se nadam se da će publika koja dođe biti zadovoljna. E sad, kada pripremate tako neke stvari, prosto vi se bavite naukom, išli ste na fakultet, učili ste nešto godinama i vama je nešto bilo teško da razumete, verujem, i sad treba tako nešto kompleksno da objasnite nekim običnim ljudima, deci, osnovcima, je li to lako? Pa nije lako. I kako odaberete onda šta ćete uopšte raditi? Pa odaberemo nešto što je u stvari, da kažem, njima blisko iz svakodnevnog života i onda se trudimo da neki, da kažem, da se spustimo malo na taj nivo, da izađemo iz tih sveta jednačina, formula, komplikovanih grafika i nečega, znači da probamo nekim prostim rečima i da im jednostavno to ilustrujemo i nekim jednostavnim eksperimentima uz pomoć čaše, flaše, nečega što oni, da kažem, su okruženi oko sebe, znači što mogu da nađu u svojoj kući i da im onda time pokažemo neki zakon, da oni vide da u stvari, evo ja konkretno kao fizičar, ja moram da malo promovišem i ovaj departman za fiziku, znači da vide da u stvari ta fizika svuda oko nas. Znači, počneš evo sad od ovih reflektora, znači ova svetla, električna struja, znači sve je to na neki način neka fizika i da onda oni, da se to nekako približi, da jednostavno im bude
primereno njihovom uzrastu. I kako reaguju deca na, na te vaše proste, hajde kažem, mnogo izgledam prosto kad vidite tamo, a kad vam neko to objasni u formulama jednačinama, to je strašno komplikovano. Pa ja mislim da u stvari smo mi najsrećniji ako uspemo da izazovemo ono wow, znači kod dece, znači to neko oduševljenje, iznenađenje, o šta se tu desilo, zašto se desilo. Tako da mislim da je to, ali one uglavnom tako, zato se mi trudimo da izaberemo neke takve sadržaje koji, da kažem, su i efektni. Znači da ne bude nešto Ali evo sad, pomenuo je vaš kolega, vi ste pokušat ćete da objasnite šta je zvuk i kako to nastaje i kako se on širi i kako se da objasnite nekome. Pa znači krenemo... Kako krenete od tog najjednostavnijeg? Pa krenemo od elementarnih stvari, na primjer, zašto se mi čujemo? Kako mi čujemo? Znači, da li bi se čuli ako ovde sada ne bi bilo vazduha oko nas? Pa onda krenemo da uvodimo, znači, neke pojmove da bi ipak malo, da kažem, približili, znači, nešto što ipak je možda stručni naziv za decu, možda će prvi put čuti taj termin, ali da se polako upoznaju, znači, šta je oscilacija, šta je period, šta je frekvencija, ali im se onda objasni i to im se trudi da se nekako ilustruje, pa se uzme neki klik-klak, pa se uzme neka frulica, flaša sa vodom, pa se dune, pa se pita kakav je zvuk, jel čujete jače, slabije i tako dalje. Tako da, znači, postepeno, znači, da se oni nekako uvedu u tu priču, da kada dođu do toga da u šestom razredu dobiju fiziku ili u sedmom hemiju, da zaista nemaju tu neku predrasudu da je to neki bauk. A pošto odrasli, tako kako izađete na kraj sa odraslima? Dakle, ipak ima, je lakše s decom. Imamo uglavnom dve znači, četvrogodišnjeg iskustva sad već, imamo dve grupe odraslih. Oni koji su došli zbog dece i oni koji nešto, ostavilo im je nešto nejasno i to treba razrešiti. E, tu sa ovima kojima je nešto ostalo nejasno i treba razrešiti, tu je uglavnom malo veći napor, koliko sam primetio kod kolega, jer postoji uvek, a zašto? Jeste sigurni? A ja kad radim, onda ne. I onda, znači, se ispostavi da samo kod njih ne funkcioniše neki osnovni zakon fizike ili da samo tamo ne važi akcija i reakcija, ali ne, tu su sve na kraju budu zanimljive anegdote, ali većina odraslih ili prati decu ili se trudi da možda ponovi malo one stvari koje su i nekada davno u školi bile ili su se malo negde zagubile ili im je čisto sama atmosfera tamo dovoljno inspirativna jer veliki broj mladih ljudi, malo gužva, ima ljudi koji vole gužvu, koji ne vole gužvu, to onda bude jedno celovečernje druženje i taj petak onda bude malo drugačije od uobičajenog izlaska. Noć istraživača održava se u Novom Sadu, vi ste pomenuli da je to još nekim gradovima i da je to zapravo jedan evropski veliki projekat. Novi Sad je, ja mislim, jedan od 350 grada u Evropi, ali Novi Sad je, ovo je najveća noć istraživača u Srbiji ove godine. Imamo noć istraživača u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu, Ćupriji, Jagodini, Subotici, Zrenjaninu, Pančevu, znači jedan veliki broj gradova, neki po prvi put, neki već drugi, treći, peti, dobijaju priliku da pomognu naučnicima da se promovišu, da postanu lica koje će neko prepoznati onda, jer danas možete prepoznati fudbalera, možete prepoznati pevačicu, pevača, možete prepoznati, ne znam, kog izaberite profesiju, ali vrlo teško ćete prepoznati naučnika. Nauka nije nešto što se posebno promoviše u Srbiji, nažalost, naučnici nisu oni koji će dobiti poseban prostor, jer puno je problema, pa onda dok ti problemi prođu, stvari koje bi možda mogli ili trebale da budu na prvom mestu nisu i onda se sve završi u jednom našem mikropokušaju da od nekih evropskih para, pošto je ovo projekat koji finansira Evropska unija, ispromovišemo stvari koje radimo. Ipak primetila sam da se neki programi ponavljaju iz godine u godinu. Je li to zato što su posetioci pokazali veliko interesovanje ili se tu radi o istom sadržaju, pa su oni pokazali interesovanje za taj sadržaj, pa vi želite da ga još dodatno i ponovo objasnite nekim novim posetiocima? Pa mi se trudimo da sadržaj se nikad, da se ogledi ili eksperimenti ili predstave ne ponavljaju. I sad počeli smo da ulažemo u to neka sredstva da bi naučnici koji imaju relativno skromne budžete na svojim fakultetima neke nove stvari. Tako da će ove godine biti 10 samostojećih eksperimenata koje će neke stvari pojašnjavati. Biće vaganje na različitim planetama, pa ćete vidjeti kako recimo gravitacija se dešava i tako dalje. Znači, trudimo se da imamo produkciju sopstvenih sadržaja,
da naučnike ili da, mislim, ima jedna grupa naučnika koja je posebno aktivna i koji su, koji su voljni da uvek učestvuju i onda i oni se trude da, i svesni su da će biti zanimljivi, da će biti zanimljiviji ukoliko to bude neki novi eksperiment ili bar na drugi način pokazan. I mislim da mi imamo manje od 5% stvari koje se ponavljaju. A neki sadržaji su kao forma zanimljivi i kao forma su prisutni svake godine i jednostavno kad pogledate evaluaciju ili kad razgovarate, kad pogledate komentar na nekom sajtu, vidjet ćete da su, da su neke stvari jako pozitivno prihvaćene. I mi se onda trudimo da takav program zadržimo. Verujem da Maja već kod kuće ima neki spisak, odnosno da. Na fakultetu ima spisak stvari šta smo izvodili. Tako da je verovatno sve dobar deo stvari kao ne ove godine, ne sledeće godine već stavljen na listu. Mm-hmm. Tako da. Mm-hmm. Ali to što je Željko rekao, znači stvarno neke stvari koje su se pokazale kao dobre te radionice, odnosno tu gde se rade ti eksperimenti, naravno to ćemo zadržati uz tendenciju da se svaki put jela nešto novo, neka da li nova oblast ili neka nova vrsta eksperimenata, a eto sam je spomenuo da je jedna na kafi sa naučnicima prošle, eto kad je počela, ja ne znam, prošle godine, i da je baš naišla na prijatan odziv prema tome, to će, da kažem, da ima neku tradiciju u cijelom tom programu. Treba sam da je to nešto što se ne sme propustiti. Ne, nikako. Stvari koje mogu, znači, da... Kao, dobro je, imamo sad više naučnih događaja, događaja koje promovišu nauku u Novom Sadu. Šta je problem u Novom Sadu? Problem je to što nemate muzej nauke, nemate mesto gde inače, recimo, škole mogu da odu i da imaju čas u muzeju. I sad vi imate muzej nauke, onda nije problem, imate redovnu kustos, imate postavku i tamo se neke te zanimljive stvari pokažu. Mi imamo dva velika događaja godišnju koje promovišu nauku, jedan je Festival nauke, drugo je Noć istraživača, i oni opstaju i uspešni su u tome što rade, to možete pogledati po broju ljudi koji se pojavi, broju eksperimenata, broju naučnika koji je uključen. E sad, da bismo to nastavili, treba nam dobra komunikacija sa publikom. A sa druge strane, stvari koje su možda jedinstvene za Noć istraživača, znači da nije samo eksperiment ili da nije samo predstava, jeste recimo baš ta kafa sa naučnicima koja ide treću godinu za redom, jesu ove karaoke koje idu prvi put i koje ja iskreno jedva čekam da se dese. Verujem da će biti prilično bodrenja i svega onoga što ide kad vaš kolega iz kancelarije ili one do uzme mikrofon i pokuša da peva. Mm-hmm. Tako da ja bih te dve stvari nekako za ovu priliku posebno... Mm-hmm. A vi, Maja, učestvujete u kafi s naučnicima? Pa ja sam prošle godine učestvovala, mm-hmm. tako da sada prepuštamo da kažem... I kako je iskustvo s druge strane? Ajde, mogu da kažem kako je s ove strane kad dođem da pitam, a kako je s one druge strane? Interesantno je iskustvo, zato što vam dolaze ljudi različitog profila da pitaju. Mm-hmm. Znači, o čemu ste počuši, držali? Pa ja sam generalno pričala o fizici, ali kao fizičar, i bavim se tečnim kristalima, to je, da kažem, neko moje polje ovako naučno, istraživačko. Pa onda su ljudi svašta pitali, počeš i da te tečne kristale vidimo, jel tako, imate svi LCD televizore, uglavnom većina populacije, pa kako to radi, zašto, kako se formira boja. A onda vam dođe neko dete, tako sedne, pa ja kažem, ali ti znaš šta je fizika? Pa ne znam. Pa koliko imaš godina? 5. Ali ona je došla malo da popriča sa mnom kao naučnikom i onda tako razgovaramo, pa dobro, ne znam, preskačeš, lastiš, ili ne znam, ili vrtiš, ili bacaš loptu i onda tu tako malo kroz razgovor dođemo do toga da je, da kažem, jel da i ona se na neki način bavi u stvari fizikom. Da je neki mali naučnik, jel tako, gađajući, ne znam, neku metu, da li će pogoditi ili ne, da su to neki hici i tako. Mm-hmm. Tako da je lepo iskustvo, znači ja baš imam ovako prijatno iskustvo, kažem, šarolika je bila populacija koja je postavljala pitanja, razgovarali smo o raznim temama, znači nekim meni malo bližim, nekim, da kažem, jel, fizika, da kažem, fizika je sve. Fizika je sve oko nas, ali baš je bilo prijatno iskustvo. Mm-hmm. E, bilo pitanja na koje niste znali odgovor? Pa možda je bilo za neke oblasti fizike koje meni nisu tako bliski. Mm-hmm. Pa sam ih je onda uputila, jel da, na neke profesore na koje mogu da dođu, koji će im rado odgovoriti na njihova pitanja. Mm-hmm. Kako smo podeljeni, rekao, po nekim katedrama, pa ko se čime bavi, jel tako znamo, pa onda, mm-hmm. eto, čisto da ne ostanu uskraćeni za odgovor. Kao uvod u manifestaciju, pre nekoliko dana održana je jedna tribina. Vrlo interesantna, s jednim vrlo interesantnim nazivom. I negde vi sad dok ste govorili o Noći istraživača, načeli ste malo i temu te tribine. Radi se o mediji, nauka i tabloidizacija. O čemu se tu zapravo radilo i zašto ste uopšte imali potrebu da jednu takvu tribinu organizujete?
Došlo je iz nekog internog brainstorminga unutar našeg tima, pošto se pojavljuju se s vremena na vreme tako vesti koje su potpuno istrgnute iz konteksta i dodat im je senzacionalistički karakter, tipa nestaće zemlja, zapaliće se ovo, udara meteorit, poplava, globalno otopljavanje, svi ćemo potonuti, ali to će se desiti možda za 1000 godina ovim tempom, ili tako neke stvari, i onda tabloidi zvuče vest obavezno doda reč katastrofa ili seks u naslov, ne bi li neko kliknuo na to. Unutra bude neka vest koja možda i jeste dobro peneta, možda i nije, ali sam naslov nema uglavnom nikakve veze. I to je bilo neka i unutrašnja potreba da malo prodiskutujemo o tome, pa smo pozvali ljude koji se inače bave naukom u medijima ili su naučnici pa komuniciraju nauku ili su novinari pa prate nauku, i to je bilo u Studentskom kulturnom centru Fabrika i mi smo zadovoljni, taj prostor je bio pun i imali smo kvalitetnu diskusiju koja je trajala čak i 20 minuta duže od našeg plana. Mislim da smo došli do nekih malih zaključaka koji kažu da bi naučnici trebali da se malo više potrude da otvore svoje laboratorije za fenomene koji su svakodnevni i koji su, da kažem, recimo, zašto imamo ovako kišno leto? Verujem, ako bi neko naučnika pokušao da ponudi pravi odgovor, da bi bio vrlo rado prihvaćen na nekoj televizijskoj stanici da malo, recimo, u vremenskoj prognozi o tome se posebno proćaske. Sa druge strane, treba malo pomoći novinarima da se edukuju, da lakše prate naučne sadržaje koji su ponekad na prvi pogled nezanimljivi ili da su možda nerazumljivi. Znači, da imamo te dve strane koje ćemo obe malo podizati i približavati. I, naravno, ono što je treći deo te da kažem, obećavajuće celine jeste da počnu da više sarađuju. Znači, da kad znate, kad imate neki problem koji liči na naučni, onda možete nekoga da okrenete, da pitate da li je to tačno, da li se to dešava, da li se to ne dešava, pitate, dobijete komentar, znači da budete na neki način upućeni na nekoga ko može da vam pomogne da protumačite ili da tu vest na pravi način interpretirate. Zato to nekad izgleda kao igranje glupih telefona. To je bilo pomenuto. Pozivanje nekoga i onda ga pitate nešto, on kaže, a ne, to je kolega, i onda je kolega i kolega, i opet se vratite na onog prvog, znam iz ličnog iskustva, i onda na kraju shvatite da na jednom departmanu za neku nauku vi ne znate odgovor na najobičnije pitanje. To je bilo pomenuto i zato smo rekli, znači, da je naučnici malo više krenu da budu kooperativni, i da, pošto nauka je malo, znači, ne možete reći da, pa da važi za sve, nego uvek imate neke ograde, ali u ovim uslovima, znači, i onda niko ne želi od ozbiljnih naučnika ili oni koji žele ozbiljno se bavaju naukom da kaže nešto što bi sutradan među njegovim kolegama moglo da bude protumačeno kao da je, ne znam, previše uopšteno ili da je banalizovano ili tako dalje, i onda morate imati na neki način prostor da u najčešće minut vremena objasnite nešto što možda jeste kompleksno i onda zahteva da biste, možda ne prema publici, ali prema svojim kolegama ostali ravnopravni učesnik u svakoj kasnije diskusiji, da vas ne bi diskvalifikovali zbog toga što ste nešto previše olako rekli ili potvrdili ili demantovali. S druge strane, ja nisam čula, vi me ispravite ako jesam, da je ikad neki naučnik rekao, i šta vi pišete to tamo, to nije tačno, ne postoji harp, ne postoje klimatske promjene ili postoje, nije to tako. Nikad niko nije ništa rekao, nego novinar napišu i što je dobro. Imate sreće, nismo Tijanu poveli. Ona je pisala protestna pisma zato što, znači, različitim portalima, različitim servisima, tako da... Znači, ima slučajeva. Pozdravljam Tijanu. I neko ko je rekao, nije to baš sve tako kao što vi pišete, ali zapravo moram još da vas pitam, ne vjerujem da su novinari baš sposobni da tolke priče izmišljaju. Jesu malo, ali ne baš toliko. I prosto, kad čitate te neke teorije o klimatskim promjenama, to zvuči krajnje logično. Otopit će se tamo nešto, radit će ta struja, i to je neko morao nekome da kaže. Onda nekad dolazim do toga da možda ima i neke podeljenosti među naučnicima povodom nekih tema. Pa ima. To je osnov nauke, da imate jednu teoriju, pa onda se pojavi neki drugi ko opovrgne tu teoriju, odnosno pojave se neke stvari koje se ne uklapaju u teoriju, pa onda morate novu da pravite. A mislim da je trenutno da je ustanovljeno da je globalno zagrevanje, odnosno klimatske promjene, su činjenica, i da je 95% izazvano od strane čoveka.
postoje oni koji će i dalje tvrditi za neke velike pare da to nije tako. Međutim, malo pre smo spomenuli, ne dešava se uvek da novinari isprodukuju priču, nego se ta priča preuzme sa nekog neproverenog portala ili je neko bio dovoljno loš u engleskom pa je samo jednostavno prevodeći, pošto da bi skratio put od istraživanja do vesti, onda je uzeo prvu vest koja se pojavila sa nekog svetskog portala koja je opet možda tabloidna, možda nije, preveo, znači obično se malo izgubi u prevodu, pa onda u slobodnoj interpretaciji se nešto doda, seks, katastrofa, i dobijete vest. I onda imate problem da sad svaki put idete i kažete pa to nije baš tako. Posle onda stave na blok, kao ne primamo poziv od ovoga. Pomenuli smo i prethodne noći istraživača, ali možda je bilo loše da kažemo šta je ono što ovu noć istraživača razlikuje od prethodnih noći. Ima li nešto što je sad ove godine drugačije? Ja sam bila preprošle, bila sam i na tamo godine. I šta je sad moj motiv da ja dođem ponovo, osim što ću možda vidjeti slične eksperimente, iste ljude? Šta je ono što biste sad izdvojili kao drugačije? Pa izdvojili bi prvo što imamo dve lokacije, ili tako što je Željko rekao. Pa znači upravo ta druga lokacija je nekako ta populacija koja je, smo primetili da negde je možda izgubljena, znači tih, što kažu, nisu još postali roditelji pa neće doći sa decom, da se eto malo i okrenemo i njima i da nekako i taj segment nauke njima pokušamo da približimo, a ja isto navijam za tog naučnog idola i jedva čekam da budem prisutna, mislim da će to biti pun pogodak. To je bilo, znači, u jednom momentu čak i smešno nama interno, jer smo taj program u fabrici zvali kao 18+. Pa su onda, jeli, došlo je do toga da ne možemo tako da ga zovemo oficijalno, nego da je to program koji je namenjen populaciji između 25-35 godina, znači gde će biti jedno malo ozbiljnije naučno predavanje koje neće biti suvoparno, ali će tema biti takva da traži malo nekakve veće uključenosti, malo nekakvog backgrounda možda, pa onda taj papski kviz koji više odgovara opet tako jednoj, znači uslovno srednjoj generaciji, pa onda i taj idol. Znači, pokušali smo da napravimo jedan program koji će osvežiti našu ponudu prema publici u Novom Sadu, jer Noć istraživača je zamišljena da bude namenjena svim uzrastima bez obzira na obrazovanje i društveni status. Znači, jer nauka je jedan od retko lepih stvari koja treba da bude dostupna svima i koja je u Srbiji koliko toliko još uvek dostupna. Jer naša populacija je jednostavno takva i postaje sve manje, i ukoliko ne koristimo sve resurse, posebno recimo insistiranje tome da su žene, odnosno devojke, odnosno devojčice, potencijalni naučnici, to je jedna od stvari koja nam je takođe jako bitna. Jer jedna od onih predrasuda jeste da su samo muškarci, da je to posao samo za muškarci. Kako da kažem, kad pogledamo istoriju, sve sami je muškarci, naučnici, žena, tek po gde koja. I to je upitno da li su bile ili nisu. Zato nam je bitno da devojčice koje će sutra doći ili doći sutra na Noć istraživača, ili devojke, da imaju mogućnost da vide, znači, žene ili druge devojke koje su pri kraju studija, doktorskih, ili su profesori, da vide da je to nešto što čime mogu potencijalno se poistovete, da li u karijernom smislu ili u smislu hoću da pravim tako super stvari. Znači, jednostavno, to je jedno stvari. A šta će biti posebno? Pa mi, znači, garantujemo da više od 5% programa neće biti ponovljeno, da ste već videli. Imamo samostojeće eksperimente koje se prave po prvi put, imate priliku da vidite plastičnu demonstraciju toga šta je Pitagorina teorema, odnosno da je zbir kvadrata nad katetama jednak kvadratu nad hipotenuzom. To će biti jedan zanimljiv ogled koji ćete moći da proverite koliko ja nisam poveo računa o tome kako se hranim, pa sam malo se ugojio, ali znači na nekim drugim planetama će moja kilaža biti mnogo prihvatljivija. Gde boje da se prestane. Tako da, bit će zanimljive stvari i vrede doći, na kraju krajeva Noć istraživača je jednom godišnje. Provod koji možete dobiti petkom uveče toliko besplatno, sa toliko entuzijazma ponuđen, vredi videti jednom godišnje. Koliko mladi ljudi žele da se uključe u ovakve manifestacije i programe? Kad god kažem mladi ljudi, vi ovo radite na fakultetu. Da li studenti pre svega učestvuju u svemu ovome? Da li oni pomažu ili samo profesori u tome rade ili asistenti? Znači, studenti pomažu, oni se rado uključuju, znači mi
čim smislimo neki sadržaj, postavimo pitanje ko bi hteo da učestvuje. Uvek ima tih dobrovoljaca koji imaju entuzijazma, volje, čak i nekih ideja da unaprede, da kažem, eksperimente. Tako da, moje iskustvo je znači da kod nas uvek u radionicama studenti uključeni, znači, pored nas, jel da, kao nekih možda koordinatora na neki način, ali oni su mladi, oni su, da kažem, lepi, nasmejani, puni elana, poleta, energije i onda je to lepo videti na toj nekoj sceni, kad bi rekli, naučno. Znači, otprilike prethodnih godina taj broj stalno raste, ali recimo nekih 200-tinjak izvođača, odnosno naučnika, to su znači od studenta master studija do redovnih profesora, znači, ali sa druge strane, onaj deo koji se tiče organizacije, veliki broj studenta želi da pomogne u tome da se to ili bolje promoviše ili da se ide po školama, da se jednostavno deca pozivaju da se taj program, da taj program ima svoj lagani prelazak iz jedne faze u drugu, tako da i naš tim koji je zadužen za organizaciju je također sastavljen delom od studenta, delom od nastavnika, delom od ljudi koji nekada nemaju nikakve veze sa univerzitetom, ali žele da pomognu promociju nauke. Evo, ostalo još 20 minuta do kraja večerašnjeg druženja, nekako je vreme brzo prošlo, a ima još puno pitanja i tema koje želim da ispričamo, tako da ćemo sad zastati malo sa razgovorom i pozvaćemo naše gledalce. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o noći istraživača, a zapravo to je povod da govorimo o nauci u našoj zemlji. Evo, moji gosti su pripremili neke male nagrade za naše gledalce. Ja ne znam šta su nagrade. Nagrada će biti jedan promotivni paket koji će ih sačekati sutra u tržnom centru BIG, recimo u 17:30 da se pojave na našem, to se zove Evropski korner ili EU korner, znači tamo ćemo imati tri nagradna paketa za one koji uspešno odgovore na ova jako teška pitanja. Nismo stigli da kažemo pitanja, ali evo, neko nam se već uključio, tako da ćemo, nadam se, imati sreće ovaj put. Hvala. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Želio bih da pozdravim vas i vaše cenjene goste. Hvala lepo. Ja bih zamolio profesore da učine koliko mogu da se u osnovnim i srednjim školama poboljšaju kabineti, ti su nedovoljno opremljeni. I mislim da profesori tamo, iako imaju volju, ne mogu da im prikažu sve, i da oni nemaju dovoljnu osnovu kada dođu na fakultet i ne mogu da daju to znanje koje se od njih očekuje. Posebno iz ovih škola i iz unutrašnjosti. Grad Novi Sad uglavnom ima dobro opremljene kabinete i bolje mnogo profesore, ali unutrašnjosti je situacija teška. Drugo, zamolio bih jedno pitanje za profesoricu Stojanović. Ja imam unuka i unuku. Jedno i drugo su odlični đaci, četvrta godina gimnazije, prirodni smer, da me posavetuju, a ja njih, da je bolje da upišu fiziku ili matematiku. I jedno i drugo im je dobro, ide, ali šta je perspektiva veća i budućnost? Mnogo vam hvala i vama želim puno sreće. Hvala i vama puno što ste se uključili večeras u program. Ukoliko želite, možete se javiti ponovo u režiju i ostaviti svoje podatke, pa pokupiti sutra vrednu nagradu koju je naš gledalac dobio. Evo, kratak uvod u naše pitanje, ono što sam zapravo htjela. Evo, možda je ovo interesantnije. Prirodni smer, fizika ili matematika. A ako je, koliko se sećam, skoro statistika neka se objavila, matematičari su najtraženiji kod nas. Ali, ne znam da li je to baš tačno. Pa možda i jesu traženiji, ali ja kao fizičara ja uvek nekako promovišem fiziku. Zašto fiziku? Fizika, da kažem, objašnjava neke fenomene. Znači, ne može bez matematike. Jako su usko povezane, znači i fizika i matematika. Tako da, ako su deca tako dobra kao što se gledalac hvali, znači ja mislim da će uspeti bilo upisali matematiku, bilo upisali fiziku. Znači, mogu da dođu na departman, naša vrata su uvek otvorena, da se malo informišu, da vide kakav je plan i program, šta se radi, pa će onda možda to biti presudno da odluče, je li tako, čime će se baviti u budućnosti. To je odlična stvar, znači, čak i kada, znači, naravno, lakše oni deci koji su iz Novog Sada, ali verujem da čak i deca koja žive negde malo van Novog Sada imaju plan da studiraju, s vremena na vreme dođu u Novi Sad. Fakulteti su otvoreni.
Znači, fakulteti, ljudi koji rade na fakultetima, službe koje se bave posebno PR-om, marketingom, ali i nastavnici su takođe tu. Dovoljno je da napišete jedan mail, sad i oba, svi fakulteti, ja mislim da imaju svoju zvaničnu Facebook stranicu, imaju svoj sajt, znači dovoljno je jednostavno da kontaktirate ovaj fakultet i da kažete ja bih došao da vidim šta bih da studiram. Znači, to je jedna od stvari koja kod nas u ovaj kulturi pripreme za fakultet još uvijek nije dovoljno promovisana i dovoljno zaživala. Ali mi smo imali, ja mislim, unazad 5 godina nekoliko uslovnično dana kada smo reklamirali kao dani otvorenih vrata. Ali i mimo tog dana, ne morate čak biti četvrti razred gimnazije, ne morate biti četvrti razred škole, možete biti drugi razred, možete tek počinjati srednju školu. Dođite na fakultet, fakultet je u srcu Novog Sada. Ovo je to jedan lep parkić kroz koji možete prošetati, ali nemojte da vas mrzi da nekog pitate. Tamo nisu baš jako strašni ljudi. Nekada će vam neko ispričati strašnu priču, ali to uglavnom nisu strašni ljudi i uglavnom vas neće ujesti, nego će potruditi da kažu šta on, čime se oni to bave, šta su sve opcije i tako dalje. Pa, znači, poziv za sve srednjoškolce da postanu proaktivniji i da zakucaju na virtualna vrata, da li na Facebooku i na web sajtu FTNA, PMF-a ili univerziteta, ne samo našeg, nego svih drugih, i da dođu kod nas, zakucaju takođe na vrata, ona fizička, i kažu ja bih hteo da upoznam profesora koji se bavi tim. Popričaju malo i steknu tu onda malo više sigurnosti u to da njihov izbor je dobar ili da nije loš ili da je to baš ono što su oni očekivali. Naravno, mogu da ponove to više puta i da time utvrde svoje ubeđenje. Ali evo ono što moram da vas pitam, kod nas se uvijek kaže, pa najbolje je biti lekar, advokat, učitelj, tu ti je posao zagarantovan. Kada govorimo o nauci i bavljanju naukom i biti naučnik, pa evo i čak i ovoj dilemi između fizike i matematike, šta vi kažete na to? Kakva je perspektiva za one koji se bave naukom, pa čak i na nivou onog visokog obrazovanja, završetka fakulteta ili neke dalje nadogradnje, master, doktorskih studija? Pa oni mogu, jel tako, da rade, imaju, da kažem, opciju da rade na fakultetu, imaju opciju da rade na institutima, da se bave baš samo istraživanjima, znači da ne budu uključeni u nastavni proces. I mislim da je ta budućnost lepa. Naravno, treba ulagati. Znači, ništa nema bez ulaganja, znači, jel da, bez projekata, bez međunarodne saradnje, znači, akcenat na tim nekim međunarodnim projektima, da nađete neke partnere koji se bave nekom srodnom, da kažem, granom, kao i vidi, srodnim problemom, i da onda nauka ima perspektivu. Znači, da ne učaurite se samo u toj nekoj svojoj, da kažem, ljušturici, nego da se i otvorite, kao što imamo otvorena vrata, tako da se i vi otvorite u tom polju istraživanja, znači, prema drugim institucijama, i da onda zajednički, jel tako, postavimo neki problem, probamo da ga rešimo i da dođemo, nadam, uspešno do rešenja. To kaže prirodnjaci, a vi sa tehničkih nauka, što oni kažu? Svet je veliko onoliko koliko vi želite da bude. Jedina stvar koja je bitna jeste da ste dobri onome što radite. Može to biti matematika, može biti fizika, može biti pevanje. Znači, šta god radite, ako ste dobri u tome, vi ćete imati vrlo, vrlo pristojnu platu, možda ne u Srbiji, jer mi svedoci smo integracija i evropskih i svih drugih, globalizacija je uzela toliko maha da verovatno za sledećih 5 godina će 3 ili 4 puta više studenta iz Srbije studirati negde u svetu. Takođe imat ćemo sličnu promenu i u strukturi studenta koji će dolaziti u Srbiju. Bitno je da pratite neku svoju želju, jer na kraju je, kad počnete da radite, uvek važno da radite ono što volite, i što ste bolji u tome, to će vas bolje platiti, to će vas više tražiti. Jednostavno, je to sigurno? To je činjenica koja možda ne radi u jednom od 150 slučajeva, ali samo je bitno da budete dobri u onome što radite. Možda se nekome trenutno čini da je to velika nepravda, da je samo politika, da je sve samo jedan sistem i tako dalje. Ali ukoliko ste dobri u onome što radite, sigurno ćete naći put do toga da uživate u tome i da za to budete dobro plaćeni i da za to budete srećni. Jer, gledajte na kraju, provodite minimum 8 sati na poslu. Znači, to je vrlo često i više od 8 sati, jer neke stvari ponesete sa sobom da radite kući. Možda ne fizički, ali razmišljate o njim. Ako vas to ne ispunjava, i ako vam to predstavlja problem, vaš život će biti mnogo teži nego da vas to ispunjava i da ste zadovoljni zbog toga što postižete rezultate. Znači, ja mogu samo da kažem da osjećaj koji imate kada nešto utvrdite eksperimentalno u bilo kojoj nauci je toliko sjajan i toliko ste zadovoljni i ispunjeni time što ste pokazali da
čestica postoji ili da se ovo dešava na ovaj način ili da vaš model funkcioniše i da objašnjava neki fenomen, da je to, da je to ovaj, prosto nešto što želite kasnije da ponavljate. A naravno, u Srbiji bi u mnogim sferama mogli stvari da budu bolje. Mogli bi da se više ulaže u nauku, jer nauka nisu samo plate. Nauka je oprema. Jer ako mi ne date lopatu, ja vama sutra ne mogu da iskopam temelj. Ali ako hoćete da vam sagradim zgradu, nemojte mi dati lopatu, nego mi donesite buldožer. Znači, ako želite da se bavimo naukom, moramo imati neku opremu iz koje će onda proizilaziti neki rezultati. Ima tu pokušaja, malo evropski projekti, malo investicioni plan, ali moramo znati da to nije nešto što danas kupite pa će trajati zauvek. I jedna od stvari koju mi ga šaljemo i kao poruku kroz događaje koji se tiču promocije naučnika i nauke jeste da nauka nije baš nešto što može da se dešava samo od sebe, nego da ipak mora postojati neka vrsta održivosti, odnosno zatvorenog ciklusa u kome će neko reći, aha, vi ste nešto napravili, super, to je lepo i dobro i od toga imamo neku korist, ne samo kao nauka, nego i kao privreda. Jer ako pogledate, recimo, Novi Sad trenutno počiva na 100 kompanija koje su nastale sa Fakulteta tehničkih nauka, neke od njih zapošljavaju skoro sad 1000 ljudi, znači, To nisu male stvari, to su kompanije u kojima su vjerojatno najveće plate u proseku. Te stvari daju rezultat vrlo brzo. Mm-hmm. Samo, naravno, u Srbiji ništa nije dovoljno brzo ako nije sutra. A ovo ipak bude za jednu nedelju dana, odnosno 5 godina ili tako nešto. Mm-hmm. A onda je teško možda sačekati malo. Mm-hmm. Ali mi pozivamo sve one koji odlučuju da ipak malo sačekaju. Evo, naš gledalac je pomenuo još jednu stvar, a to je približavanje nauke onima koji idu u osnovnu i srednju školu i onome kako to izgleda kada učite i fiziku i matematiku u školi. Ja sad sam za fiziku i matematiku zapela, što bi se rekla, ali evo, to je prosto neki tako i lep primer gde zapravo vi učite nešto, pa niste sigurni da će vam to baš ikad u životu trebati, a onda da ipak kasnije shvatite, aha, to je bilo ono. Pa jeste, činjenično stanje je da su kabineti, znači, evo, ja znam konkretno iz fizike, stvarno neopravljeni u suštini. Znači, da se vama nastava svodi na tablu i kredu. I na zadatke, i definicije, formule i tako dalje. Naravno, kako biste vi približili deci, znači, morate nešto da im izvedete. E sad, jeste, treba nabaviti opremu, oprema je uglavnom skupa, para nema, ali postoje, mi to stalno promovišemo, jednostavni eksperimenti, znači gde stvarno vi sa stvarima koje vas okružuju, znači koje možete naći u vašoj kuhinji, u spavaćoj sobi, znači čaša, flaša, da vi možete nešto deci pokazati i njima to mnogo znači. Znači kad im date domaći zadatak, donesite flašu, treba vam to, oni će doneti, znači iz svog okruženja svako će nešto doneti i onda ajde da zajedno vidimo kako bismo mogli nešto da dokažemo na jednostavno neki zakon. Znači, činjenica jeste da su kabineti zaista, da ih u suštini nema, posebno u tim nekim, da kažem, ako niste u centru zbivanja, znači u većim gradovima, znači kad krenete malo po ovim manjim mestima i selima, znači to bi rekli što je tuga i jad. Ali, kažem, postoje načini, ali to je i do nastavnika, znači da uloži malo truda, da malo, i on malo, da kažemo, prosurfa, da koristimo malo te strane termine, po internetu, znači zaista se mogu naći lepi ogled iz fizike, konkretno ja znam iz fizike, znači gde stvarno s pomoć štapa i kanapa možete svašta da pokažete. Nešto od toga ćemo videti i sutra noći istraživača. Evo, imamo još nekoga na vezi, ali nema još mnogo vremena do kraja večerašnjeg druženja, tako da će ovo biti poslednje uključenje za večeras. Halo! Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Drago mi je da sam vas dobila i da kažem da ne brinu uopšte ovi naši divni naučnici u budućnosti. Ja imam unuka koji sad ide u drugi razred osnovne škole. I da vam kažem, ja sam njega prošlog leta, na njegovo insistiranje, gledao je neku emisiju o muzeju Nikole Tesle. Ja sam njega na voz, mi smo bili ceo dan u Beogradu, znači imamo fotografije i sve. Evo sad jedan primjer što je profesorka malo pregovorila, plaša, kanap i ne znam što. On recimo sam izađe u baštu kod nas, uzme žapice male i kaže, stavi u dve neke plaše, jednu na drugu, napravi sprat. I dođe, kaže, baba, dođi da vidiš šta sam napravio. Ja izađem, on stavi nje. I sad njega zanima kako se ponaša ova žaba dole, kako ova gore na spratu. E onda kad to uradi, posle im stavlja neke kapi vode, ovo i ne znam, sok, stavi magnezijum, a od mene traži ove šuškave tablete. Znači, on je opsednut, znate, razne bubice, puževe, on to sve. Znači, toliko je, ne treba da brinemo uopšte za budućnost. Mm-hmm. Pozdravljam goste, predivni su.
sve. Hvala i vama, lepo što ste se uključili večeras u program. Evo, ovo je kad neko od malih nogu želi da zaviri u svet nauke. E, ta radoznalost je jedna od stvari koju nisam siguran da naše škole na pravi način postiču. Mm-hmm. Dešava se vrlo često, moje neko iskustvo, čak i kroz neko istraživanje, nevezano sad za radoznalost, nego za neke druge stvari, pokazuje da naš obrazovni sistem je sklon tome da stvari koje se čine da nisu konvencionalne, lako i sečeg. Imate nastavnike koji znaju da se ptica crta samo na jedan način i onda kad neko dođe i donese pticu koja je nacrtana na malo drugačiji način, dobije, ne, to se ne radi tako, to se radi ovako. I sa tim, zadatak se rešava samo na jedan način, ptica se crta samo na jedan način, biologija se uči samo na jedan način, dobijete da deca prestanu da budu zainteresovani. Naravno, buba, znači, sve to kod njega počinje da se dešava i počinje spoznaja drugih bića, drugih fenomena i tako dalje, i želite da saznate zašto je to baš tako. I normalno onda ćete malo insistirati na tome da skupljate komarce ili da, ne znam, skupljate bube, pa možda neće svako dete da se igra s loptom. Možda lopta nije za sve perfektna igračka, možda neko želi da skuplja bube. I zbog to ne treba sputavati, nego te stvari treba, znači, negovati, jer u budućnosti to može biti neki sjajni biolog koji će, ne znam, obići čitav svet i praviti fantastične rezultate kroz svoje istraživanje ili kroz svoj rad, koji može biti kasnije neki rad na tome da sačuvamo okruženje kakvo jeste. Tako da, te stvari stvarno treba posjećati. Evo i naša gledateljka je srećna i zadovoljna što unuk, tako? To je odlično, to je odlično. Jer bilo bi čudno, kao on je čudan skuplj. Ne, to je super. Došli smo samo kraju večerašnjeg druženja. Za kraj, evo još jednom samo da ponovimo, Noć istraživača je sutra, evo još samo kratko da kažemo kad i gde. Petak, znači sutra od 14 časova počinjemo u tržnom centru BIG, tamo smo sa programom do 22, kako vreme odmiče, tako postajemo malo za starije, jeli? Ali nema nikakvih programa koje ne možemo svi da ispratimo. Sa druge strane, druga lokacija je Studentski kulturni centar Fabrika, Kineska četvrt, tamo program počinje u 8, završava negde oko 1 sat posle ponoći. Evo, bilo kratko podsjećanje za one koji možda nisu bili od samog početka. Na sajtu www.noćistraživača.rs ili na našoj Facebook stranici Noć istraživača Srbija, sve informacije, sva pitanja možete tamo postaviti, mi smo na raspolaganju da vam pomognemo da se bolje snađete sutra na Noći istraživača. I naravno, ukoliko neko želi, još može da nam se javi i da ostaje svoje podatke, pa će dobiti neki mali poklon. Tako je. Do samog kraja smo stigli. Koja je bila vaša poruka našim gledaocima, bakama, unucima, studentima, đacima? Ko će prvi, ko će kome? Pa dođite da se zabavimo. Dođite da vidite da nismo strašni, da smo normalni ljudi koji žive... Koji radi jedan normalan posao. Kao sav normalan svet. A baki neka postiču, baki i deke neka postiču unuke da budu znatiželjni, da ih interesuju stvari. Roditelji neka postiču svoju decu da dođu na fakultet i da studiraju, ali pre nego što se odluče da studiraju, da dođu da pitaju šta će da studiraju, da malo razgovaraju, da vide gde će to da studiraju. Jer to je, čak i kad idete da iznajmite stan, prvo dođete da vidite, znači, dođite da vidite kako fakultet izgleda. To je jedno lepo mesto na kojem će se desiti mnoge lepe stvari kad počnete da studirate. A naravno, sutra dođete na Noć istraživača da upoznate naučnike iz prve ruke. Iako bi ja mogla jedan citat, na primjer, ničega se u životu ne treba bojati, samo treba razumeti. Što više razumemo, to se manje bojimo. Marija Kiri. Znači, jedina žena među 10 velikana koji će naučnika sutra biti predstavljena. Ja se nadam da će u budućnosti, tamo za nekih 150-200 godina, kada bude neki novi Noć istraživača, biti malo više žena među velikanima. Nadamo se, držimo večer. Hvala lepo što ste bili večeras naši gosti. Želim vam puno uspeha u organizaciji Noći istraživača. Naravno, doćite nam ponovo i povodom noći, a i povodom nekih drugih lepih tema i manifestacija koje organizujete, jer ste jako vredni. Hvala vam puno. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Sutra u istom terminu gledajte emisiju Pres Presek, a do tada, u ime kolega koje su realizovale večerašnji otvoreni ekran, ja vam želim prijetno večer. We'll be right back.